Ljudi, kako ste mi, pogledajte vi ovo. Pogledajte vi ljudi ovo. Kako to lijepo izgleda. Hoću vam reći da vas sve pozdravljam. Mislim, ovo je još jedan video. Ne, rekao sam, neću puno izbacirati, ne zato što ne želim, nego eto. Tu sam više manje, ja vam više manje snimam sve što sam već snimao. Ali eto, rekao. Šta drugo da vam kažem, pogledajte vi ovo. Tako da, eto ljudi, sve ja pozdravljam Jokin kanal, Ziki Ziki, Kobru Boza, pozdravljam te šivenje za početnike, pozdravljam moja kuhinjica, pozdravljam Biljinu workshop radionicu, tetu Juliju, tetu Zlatu Orešković. Ma pozdravljam vas sve koji me pratite, hvala vam na ogromnoj podršci, podrškama svaki video. Stvarno, ljudi moji dragi ste, za mene ušli ste u moj život, eto tako, mislim ušli ste u moj život. Ušli ste, pa virtualno ste ušli, hvala vam, znači da ipak odlično radim svoj posao kad ovoliko ljudi me prate, što da vam kažem, ljudi moji dragi, nego vam hvala još jednom i do idućeg videa, lijep pozdrav.